sam da igram futbol, ali me bilo sramota da kada odem u OFK, pa me sramota, ali nisam bio loš, nisam imao levu nogu. To mi je bio mnogo veliki, glavo sam mogao sa 16 metara dan gol, ali i desnom nogom fantastično, ali levu nisam imao, to je neverovatno. Jer nigde nisam ni trenirao, nije bilo škola tih, kako ti kažem, da si išao od 8. godine, kao moja čerka, od 8. godine je bila, Sandra je počela sa 8 godina da trenira i u 12. je već počela da dobija stipendije. Sa 19,5 godina prvi put sam registrovan u Zemunu, u mladosti. Za vreme studija, pre početka studija, i igrao sam godinu i pol dana za mladost, a posle u 16. decembra 1962. sam prešao u Crvenu zvezdu, jer većina iz mladosti su prelazili u Crvenu zvezdu. Tako da sam interesantno je da sam i u Zemunu onog momenta kad sam se registrovao, odmah igrao u prvoj postavi i u Zvezdu kad sam došao, mada sam imao i sreću. Vučinić, Nikica je otišao u vojsku i otvorilo se mesto. Ja sam odmah ušao u proleće u prvu postavu opet. Sve sam imao neku sreću. To je jedna vrsta treme i onako igraš protiv svetskih prvaka. Rumuni su već bili drugi put svetski prvaci. Tada je igrao Mozer, Hnat, Ivanescu. Tu je bila vrlo jaka reprezentacija, mada mi njima nismo odgovarali. Ja nisam onda ni znao, mi njima nismo odgovarali i vrlo smo ih lako dobili. I uvek smo ih kasnije lako dobijali. Prva medalja svetska je bila u Parizu 70. godine, gde smo osvojili bronzanu medalju. I tu smo već bili u toj fazi da smo pravili veliku ekipu. Znali smo da smo jaki. Pošto Nemci obožavaju rukomet, oni su stavili rukomet za završnu predstavu i Enver Prendić predaje prvu i zadnju medalju. I na prijemu i kod Tita, Tito nam je lično rekao 73. kada je odlikovao zlatnim Schauhausenima, rekao je, znate šta, dugo ste igrali, do pola jedan sam mor, nisam mogao da spavam od vas, ali sam očekivao da ćete pobediti i pobedili smo lako Čehe. Sa 24-15, ja mislim da je 24-15 bio rezultat. Po Mađarima je bilo mnogo teško, i to da kažem, mnogo teško, pošto imamo specijalne zadatke. To je neko povlačenje, to je faul u napadu, ali se ne vidi ruka uz telo. Ja sam povlačio drugog i prvog igrača iz njihove odbrane i padali su golovi čisti ko suza, ali sudije nikad nisu mogli da vide šta je. I Vlada me je poslao dva puta, uvek kod rezultata jedan razlike za nas. Tu je misli da je bilo dva razlike, 18-16 čini mi se da je bilo 18-16. Slavo me je posle 10, bilo je mnogo, uvek gol razlike. I kaže, ajde uđi da da pop gol, da vučeš drugoga. Uđi da da Laza, koga nije išlo na toj utakmici Lazarevića, da povučeš prvog, da da i onda gol da ga krene. Oba puta je akcija uspjela i eto, na kraju je bilo dva razlike za nas. Sećanja su vam da i dan danas pamtim. Snoj je ujutru rano došao da nas budi, a pošto smo mi bili paviljon tu gde smo bili Amerikanci, američki ovi sportisti, preko puta nas je bila čista poljana i baš paviljon tih Izraelaca. Mi smo odmah istrčali, to je dugačka terasa celom tom zgradom, i mi smo gledali maskiranog Arapina koji stoji. Bilo je strašno jezivo i čak sam bio i svedok ispraćaja ovoga autobusa. Mi smo bili interesantni, pošto je Šabačka obnova nekadašnja, više ne postoji ta firma, ona je šila jakne, specijalne, kratke jakne, žute, zlatno, kao zlatne.
I mi smo, svi su nas pipali po tome, dolazili i govorili leder, leder. Ja među nama, pošto nisam ni znao šta je leder, da je to koža, pipali su nas da, da vide da li je to prava koža ili da li je to neke fol, neka imitacija, mislim da je bila prava koža. Najlepše jakne smo imali. Opet su nas izbacili kao iz 70. godine domaćini istočni Nemci. Oni su bili čudo. Čudo su bili i oni su od Rumuna izgubili u finalu. Ja mislim da smo njih prošli da bi mi Rumune ponovo tukli. Došao sam u Šabac, tu smo napravili čudo koje se retko može napraviti. Ja sam kao olimpijac došao tu. 74. 1. augusta sam došao ovde. Iz treće lige su oni ušli. To je bila takozvana Srpska liga, ušli su u drugu. Imali su i dobru ekipu, došao je tu i Laza, Aleksić, Lekić, vratili se Šapčani. To je bilo neka povraćaj nekih igrača, Aca Trifunović, pokojni predsednik, je shvatio ideju da treba vratiti Šapčane tu i da napravimo čudo. Mogu vam reći da je bilo mnogo lepo. Nije bilo iz Hrvatske, nisu, neki su bili bolesni, neki nisu imali sredstava, neki, ali bilo nam je lepo. Bili smo tamo, družili smo se dva dana, čak nam je Pop obećao da će da nas vodi za Katar sad 15. da će nas pozove sve kao goste tamo, pa vidjet ćemo i to. Mnogo nam je bilo lepo. Malo mi je žao što nisu bili Pribanić, Vidović, bili su mnogo bolesni. Miljak. I Horvat je bio, doduše on je tamo kao trener. To je jedan veliki pozitivac, naš kapitan. Sandra je učestvovala samo na svetskom prvenstvu u Italiji. Osvojila je bronzanu medalju i dobila je kao zasluženi građanin Srbije. Ona je naš građanin, dobila je tu nacionalno priznanje. Osvojila je kup šampiona u Krimu. I to je najveće priznanje. 74. kad sam došao u metaloplastiku, mnogo sam uticao da se stvori ova generacija, ovo čudo šabačko što je bilo. I odgovorno ću da vam kažem, što se tiče stručnog rada, bio sam u 20 godina u izvršnim odborima, najužem rukovodstvu. A što se tiče stručnog štaba, doveo sam najpoznatija imena ovde i bio sam jedan od osnivača i tvoraca škole rukometa ovde. Dalje, doveo sam moga kuma Živkovića, Zorana Tutu, i kao igrača i kao trenera ovde. Evo sad sam u najužem štabu, stručnom štabu i u najužem rukovodstvu medicinara i evo imamo lepe rezultate. Vratila nam se Ana Radović, naša igračica koja je bila u budućnosti na zadnjim olimpijskim igrama osvojila srebrnu medalju i prošle godine osvojila kup šampiona pre dve godine. I tako da imamo jednu jako interesantnu igračicu koja nam mnogo znači. Ceo život sam u rukom, ne dam se još. Zaslužni sportisti, mi smo sanjali to da budemo. Pa ja samo jedan detalj da vam kažem, ja sam u Zvezdi igrao 5 godina. Od mladosti 72. 4 pune godine, 4,5. Ja nisam nikad sa studentskog rada nisam imao ni za prevoz. Ja sam morao do Terazija i od Terazija 13. na Dušanovac, gde smo igrali dva prevoza sredstva, ni za kartu nisam imao. A nisam bio situiran ovako, baš to. Tako da sam morao 50% i više se švercujem autobusima i tako dalje i tako dalje. Mnogo je velika stvar što smo dobili. Prosto nisam verao kad je bio onaj inicijativni odbor i kad smo u Beogradu imali tu osnivačku skupštinu i to. Prosto sam bio zebo, strepnju sam imao da mi to nećemo doživeti.